Kipa, meni je dobro, ne znam. Evo, kolegama. Sad će da vidimo. Ali dobro je, majstvo. Što se mene tiče, bombona. Veliki pozdrav, dragi moji. Dobrodošli u još jedan video. Danas pravimo krompirovu čorbu. Ekipa moja dobra, poštena. Znači, fali nam još mjeso. Mjeso ćemo izvaditi kasnije iz frižidera. Imamo jednu glavicu luka. Šećer nam ne treba, to ćemo ostaviti vamo. Imamo so i vegetu. I naravno, dodat ćemo čili. Na kraju, kad bude, čerpa je tu, naravno, ovo je smeće. Ulje je tu. Tanjir kaška tu. Sve je spremno. Uglavnom, idemo odmah da se bacimo na guljenje krompira. Imamo, naravno, i nož, ali nećemo s ovim nožem guliti krompir, jer je malo previše oštar za te stvari. A ja nisam neki. A možemo i probati da vidimo kako će to izgledati. Ali imamo ovu čakiju za krompir. Pa ako ne bude mogao s ovim nožem, gulit ćemo, znači, s čakijom. Tu se nalazimo u kako se zove ovaj gradić. Ovdje se inače radi T2 neon. Neuenburg. Tako nešto se zove gradić. Aj samo da probam s ovim da vidim da li ću ja moći to guliti, pošto mi je ovaj nož baš oštar. Kupio sam ga neki dan. Ja sad ne gledam da li ću ja guliti. Ekipa moja dobra, da li ću guliti malo tankovaj krompir ili... Opet jedeš, mama moja. Samo jedem, zemo moj, samo jedem. Jedelja se ne jede. Kako, ko? Nema, ne radi si u redu. Kako, ko? Gdje je Maljopšu? Spava, ja mislim. Ja? Ima vremena. Sam neki u guljenju... A? Nisam neki u guljenju krompira, ali... Dobro je. Pa dobro, uguljit ću se po. Ma neću da učim, ne trebam bolje, jer... Tamam? Ne možeš. Imaš vremena. Nisam profesionalni kuhar. Ma. Kad se napravi, ne treba, ne piše da je li profesionalni ili nije. Yes. Važno da je jestivo. Da, profesionalno, ne profesionalno. Kako skuvaš, tako jedeš. Nagulili smo 8 krompira. Sad ćemo lagano da ih sjećemo. Prvo na pola. Ovako. Onda sad ovako na ove kriške. Ove kolutiće. Miki nam je tu, Miki nam je dosad pravio
Jučer nam je pravio onaj gulaš, jutros nam je napravio supu, čaj, jučer kafu. Ma e, ugostio me pravo, kao da sam u kući došao. Eto, uglavnom, tu smo ja i Miki, družimo se. Ja evo sad lagano gulim vam krompir ovako na ovi komadića, ako bude trebalo 8 krompira sam ogulio. Ne vjerujem da će trebati više. Ali eto, ne smijem s ovim nožem da baratam, ljudi moji. Ovo je oštro ko britva. Ovo su i porculanski. Ha? Ništa, eto sad to, pa vidjet ćemo se opet kasnije. Ekipa, krompir smo pripremili, evo ga, to ću ići sad dole da mogu da se opere. Sad idemo da izražemo meso. Meso da režemo, ali moramo ovo postaviti ispod dole, da nam ne bi šta otišlo vamo dole. Znači, tu je taj fazon. Da vrtimo meso. Mesika je tu, evo. Idemo lagano da otvorimo. Znači, pola ćemo ekipa od ovog odsvikariti mesa i ubaciti u ovu čorbicu. Znači, pola. A ovo pola ćemo vratiti tamo i zamotati naravno i vratiti u frižider. Ekipa moja dobra poštena, ovo ćemo mi sve nekako iskasapiti. Evo mesika. Evo mesike. Ide mesika u tanjir. Opa, opa. Ide ovaj luk da oguli. Iako luk nešto mirši, majko drago, mislim mirši. Ovo kiša počne padat. Pogam jes. Što sitnije, to bolje. Kiša počinje padat, moram zatvoriti vrata. Evo vidite, evo, luk smo narezali. Eto. I luk ćemo odmah staviti ovdje s mesom. Jer to ide odmah u šerpu. Prvo se to proprži. A sad, gdje će ja kuhat, to ćemo vidjeti. Ekipa. Ovdje ćemo ovako ubaciti vegete. Ha? Još malo može, hajde. To. Malo posoliti. Malo posoliti. Ha? To. Ulje staviti ovdje u ovu šerpu. Pripremiti odmah ovo. Pošto ćemo ovdje malo pržiti ulje, ovaj mislim. Ha. Tu
kućem onaj ulje ostaviti. Tu ćemo zapršiti meso i ovaj luk. I tu smo sve, i ovo ćemo dodati, naravno kad krompir stavimo tamo i kad vodu naspijemo, onda ćemo dodati hot chili sos. I onda ćemo pustiti to da se kuha, ali vidimo se tamo. Sad ide prvo ulje. Ulje je tu. Dobro, ide prvo ulje. Ulje je tu. Ama ide ulje prvo. Pa ide prvo ulje, uvijek ulje ide prvo. Pa staviš luk. Malo da propružiš. Eno ga, sve sa mesom ćemo zajedno propružiti. I zajedno sa mesom, dobro. Ja, ono, cijem te u pantinu, ne? Ne pusti prvo, je tako. Hoću da budem jaka, vatre. Smanjiš. Sprži dlake vamo. I sad je smanjiš. E, ekipa, evo ga, sad lagano, znate jaka proceduru. Ti, jaka ti je to. E, to, još smanji, još. Smanji još. Nemoj zabrojiti. Eto, to. Ajde, sad vidimo. 3, 4, pozor sad. Samo langsam, samo langsam što rekao Švabo. Aben ziher. Ja. Aben ziher. Lako, ali sigurno. Kovo smeta, ja. Ja volim tako sito. Ja volim puno. Isto sam i ja. Ja volim puno, ali sve na sito hoću da ga dređem. I paradajz i ovo, sve na sito. Svijet, jer kažem reći, ne ometaj me dok radim. Krijemo. Ej! Evo čorbu pravim, jer hajde bujno. Ti zaboravio moju čorbu, Jarane. Nedostaje čora tebi, nedostaje čora tebi. Važi, hajde, čućemo se, vidimo se. Hajde, hajde, čao. Malo safta, gledaj ovo, hajde. Profesionalni kuvar. Prijemio vode, jel? Pozdravi svoje Makedonce, ima Makedonaca dosta koji me prate, ovo će sve na YouTube da ide. Dobro, vidjet ćemo kako ide kuvar, glavni kuvar. Daj brazer po vode, sipa je. Tu stavi prvo tu da se ovo sabere. Moraš i ovdje, nas tu sve da ćemo sasvati vama. Ali ima dole, vidiš ove malo vodice, tu je tamo. Treba nam jedno litar, jedan litar i 25. Welcome to čorba, Kiko! Dobre. Što je? Gdje, nas ne može sada sastaviti. Da vidimo sve po to. Još malo pristavi, još malo proklačiti. Tu, nemoj više, dobro je. Odlično. To se izmiješa. I onda stavljamo hot chili popi. Malo dobije crvene boje, brate moj. Još malo mustard.
Ne mogu više, ja vam biće ljuto. Ono mi je to, i šta sam nas sa čebi. Eto ga Miki Jelan. Svi on neko se čorba pravi. Sad i ti, upi krompira, meske i pravi. Sad posao, taj to je to, 25, 30, 35 ja, minuta. Lagano, krompir da se kukuje. To. Hasan Fefe. Fefe. Našao se kad će kamar. Mašala. Evo ekipa čorbe ko za čorbu pita. Treba možda malo vode stav, pošto nas je više jela. Pa ne trebalo. Ha? Aj, neće vam puno jesti. Ma nema nič, moraš jeti. Evo sam ja već. Da vidimo sad ovo remek djelo. Je li ovo pečeno ili nije? A jes? Skulalo se. Ma nek se malo ovako sad iskrčka. Može rubati, možeš malo vodi. Evo, sad smo sobom, ne moraš puno, malo samo baci. I da prolijekš na brak, ne pošto ne sjeći trojice. Ne moraš puno. Još malo, još malo. Dobro, dobro, ne moraš. Ne moraš. E, ekipa, pošto nas je trojica, treba malo vode da ima više, ali sad ćemo mi to ovako poklopiti. Nek baci ključić. Što se otvore domaćinski. Sad ćemo vidjet kakav je... Meni malo sam, samo da je probao. Koliko sam gledao, malo. Ajmo, pusti to dole. Često ti izaći. Ti malo vode stavite. Vode, evo mora vode ići. Sad ću kao još, pa nemoj, pa ja sad napravim Dosti. Čorbu. Dosti. Neću ja sam, jesu. Evo, znači. To ti je pršun? Pršun? Pršun. Dobar je pršun. Dobar je. Pa eto, ite je pršun, stavi ti pršun na jed. Stavit ću. Evo. Uuu. To je van smo, stavim još mjesto. Šti imamo? Dobre, nemoj ne više. Dosta je. Dosta je, jedi ti samo glavni kuvar, mora da pojede sve. Evo ga, ekipa. Samo da probaju ovi momci da kažu valja ovo što je ne valja. Meni je dobro, ne znam njima. Ali, za njima. Što je malo vruće. Čekamo sad da se ohladi. Sad ćemo malo sačekati da se malo ovako... Vrelo je ipak, vrelo se ne. Boga mi, ekipa, meni je dobro, ne znam. Evo kolegama. Sad će da vidim. Ali dobar je, majstor. Što se mene tiče, bombona. To nije moj, to je tvoj telefon. Ajde mi šta je to fino, jel? Ajde probaj taj kram da vidim kakve čorba je. Dobar je, majstor je dobar. Znači može, može. Može. Može, majstor, da. Evo da smo mi ekipa Halsat, hvala vam što ste gledali ovaj video. Ne zaboravite se pretplatiti na kanal ako to već niste odradili. Lupite jedan lajkić, naravno ostavite vaš komentar. A mi se vidimo u drugom videu. Ćao!